Zapratite me svi na TikToku, tam Srb, trebam još malo, 1000. Zapratite, jel čujete? Ovo je jedan jutarnji vlog u krevetu. Ja nasmijan, mirno spavam. Meni ni dlaka z glave da ne fali. Perfektan osjećaj. Tebi nije jedna dlaka s glave. Da. A meni da fali? Ne, kažem, meni ne fali čovječe. Pa, meni fali, šta ćemo sad? Te fali? Pa ne znam ko te dirao, ja sam sad ustao. Morat ću to da prispitam. Stvarno te? Šta? Boli kurac komentirao. Nije, pa ne mogu to sad live da pitam, čuće ljudi, brate. Pa da idu svi kenguri na... Pa prebit će ih svi kenguri, neće to da radim. Moraju da odu na jednu lokaciju na Slaviji, brate. Nemoj da pričaš da moraju da idu. Pa neću. Rekla sam samo na jednu lokaciju. Dobar dan, dobro jutro svima. Treba ga tući u glavu, jako i precizno. Jutarnju kafu nisam popio, ali ću da ustanem iz kreveta vedaričija i da kažeš čajem tecam jedan Da pijemo svija. zajedno kafu, što si takav? Ja sam kafu popio, da se vidi ovdje. A? Kada sam kafu popio? Klavo, šta je ovo? Čekaj. Skinu ovo. A ovo? Koja sam stoka? Moram namjestim stolicu. Tako. Viš, ovo. Za moj gornji deo. I ništa da krenemo u akciju. Gdje ćemo da idemo? U Šumadiju ili... Ne znam, razmislit ću da popijem kafu, daj mi pare. Da popiš kafu? Daj pričaš. A ti izimaš da opodaš, daj manje. Ti još nisi popila, daj meni u cigaru. Nisam. Sva raščupana. Snimaš me? Pa dobro, už sad sam ustala, šta sad i... Kakve veze ima? Ništa, hoćemo da vam kažemo da smo živi i zdravi, vi na YouTube-u što se brinete. To ćemo da vam kažem. Druga stvar, idem da jedem sad nešto. Neki doručak nešto da napravimo. Ne da napravimo, da naručimo, da kupimo. Što piješ sporo tako kafu? Nisi meni gucnula zato što sam radila neke druge stvari. Gledam na TikToku. Evo, čitam, gledaj, sutra da popisaš. Da. Pa evo ti snimi vidi, evo te, nema ništa što ne može, mislim ima broj od moje šefice samo da vidi. Samo bre, šefice. Aj, budi spremna ako popiješ kafu da odmah krenemo. Ja to ne mogu odmah. Hoću ovo da se okačim na YouTube. Pa ukačit ćeš, šta? Nek bude vlog na Rašu sve. Ljudi, Eto, ne jedan na kengur je Instagramu, najebao. nego na TikToku. Jednog su uvetili tamo, ali malo je glupo to što je on radio. On je rekao pa paneć pa pička i uzeo je, snimio se i dao meni da ja to okačim, ja sam okačio to. I međutim, on je sa Zvezdare u domu valjda negde. I on je išao kod drugara u Zemun, ništa ne mogu drugo da očekuje. Taka je priča i sad. Prelom ključne kosti, prelom i sjebalo im oko. Kutio ga kao jedan nekih nabildovan je ono, mislim da znam ko je, ali nebitno. Da znate. Počinjem redovno da izbacujem na YouTube-u, tako da po 5 minuta, 10 minuta content. Čisto da imate šta da vidite i tu. A i da YouTube raste.
da raste YouTube, tako da, kao što ćemo mi, idem da uzem testosteron depot, pa ću da grunem jedan. Snimat ću, brate, live, dok budem to radio, ne live, nego snimit ću video, brate, dok to budem radio. Samo ću sebi da dam, ja testosteron, pošto Tamara ne ume to da radi. Morat ću sam sebi ga dam, tako da daću ga sam sebi. Taj testosteron, to ću da dam sam sebi, lagano, stojeći. Jer mnogo opustim, uzem špricu, iglu, cik, izvučem prvo da vidim da nije krvni sud, ako nije krvni sud, lagano. Tako da budemo 120 kila, 130. I mi pričamo oko je kengur, brate. Pričamo mi oko je kengur, brate. Ovdje se okreće jer mi ovdje piksla. Nešto, da ne bi omršao. Tamara? Gukni nešto! Pusti me da ja sad izodgovaram na svoje poruke. Sad kad sam ja našao da snimam live video, uvijek kažem live, zašto najviše live-ova snimam od svih i najbolji su. Pio sam kafu, pa sam i malo, čisto sam izubio. Kad pogledaš. Čisti, beli. Mogu biti još belji. Kad te budem pukao pod upetu ima završiš sve to odmah, na brzinu. Čuješ ti, mala? Čekaj malo. Mala? Čuješ ti to? Jaj, moja malena, to je moje srce. To je kengurovo srce. Kao što se vi kengurovo srce, ona je kengurovo srce. Tako, ništa. Eto malo vloga, snimit ću još jedan video kad se pojem pucao testosteronom i tako. Hajde, vidimo se, pozdrav.